Hraniti se zdravo ne znači stalno biti gladan, jesti hranu bez ukusa i mirisa i hranu koja je nužno skupa. Namerno ovo kažem jer ima onih koji zdrav način ishrane opisuju baš tako. A sve zapravo može biti suprotno. Da vam i danas to dokažemo, u goste nam stiže uvek nasmejana i šarmantna dama glumica Vesna Stanković. Vesna, dobro nam došla. A, hvala što ste me pozvali. Ovo je moja omiljena tematika. Dakle, ovako, ja imam, ne samo ja, većina normalnih žena imaju tri faze u životu. Prvo pričaju o seksu, onda drugi put pričaju o hrani kad se sastaju u odnosu na godina, a posle pričaju o bolestima. Mi smo u dobroj fazi. Ovo je o hrani. Da, da. Odgovara. Danas pripremamo zdravu hranu, je li tako? Ja često pripremam zdravu hranu. Ja čak smatram i dimljena kolenica da je prilično zdrava. Je li tako? Za srce. Za dušu. Našli smo se na sredini. Vesna, odmah počinjemo. Odmah počinjemo, da. Kecelje da se zaštitimo i počinje, što kažu, žurka. Danas ćemo, ja ću vam spremati punjene paprike, suve punjene paprike, ali na jedan malo zdraviji način, dakle, da tako kažem, punimo ih integralnim pirinčom, bukovačama... Ne, izvinjavam se, ječam je u pitanju. Jao, geršla, da, zaboravila sam. Ječam ili ti geršla. Ja samo da kažem, ja pripremam slatkiš, zapravo mafine koje se ne peku u rerni. To je jedna zdravija varijanta, neće biti šećera. Sve naravno ide brzo i jednostavno, nema nikakve komplikacije ni kod mene. Dok se greje tiganj, ide naravno šargarepa, termički neobrađena. E, sad, ovo će da bude malo, jel tako, trapavo, ali nema. Prali smo ruke. Ništa bez ruku. I onda ćemo, ništa bez ruku, jel tako? Ništa, ništa. A Vesna, slažeš li se da zdrava hrana ne mora da bude neukusna, bljutava, da je zapravo vrlo ukusna i vrlo izdašna, što bi se rekao? Apsolutno. Dakle, postoji ta neka dijetetska hrana koja ume da bude neukusna. To je tamo gde ne ide trunka soli i trunka ulja. Dakle, ovde... I to stavljamo dosta crnog luka. Jao, kad ovo sad zamiriše, svima balice ima da krenu. Neka, neka, to je prava domaća hrana. Ja sam dodala smokve koje su bile potopljene u vodu da bi malo popustile, jer sve ide u blender da bi se lakše sjedinilo. A Vesna, ja te molim da mi pomogneš i meni malo da pržiš, što bi se reklo. Kako da ne, i to možeš odmah da staviš na ovo, jer ja mogu paralelno, ja sam kao neka hobotnica. Jel da, kuhinska? A nije samo kuhinska. Nije, nego sam ja. Ja sam žena koja svašta voli, svašta želi. I sad uz decu, uz posao, uz to što volim da čitam, onda sam ja naučila, dakle, jednom rukom perem detetu dupe, drugom mešam zapršku, a o trećom čitam knjigu, dakle, a petom držim slušalicu da bih pričala sa drugaricom telefonom, dakle, a ovamo odgovaram mailove, tako da sam ja kao ona Šiva. Super žena. Ona indijska. To se zove super žena. Da, super. Tako se to zove. Ja sam Vesna ovde izrendala jabuke, ja volim kisele zelene jabuke, vi možete da naravno budu i slatke i kakve god volite. Za kolače uvek bolje kisele, za pite, za sve. Slažem se, i za lenju pitu. A nalijte malo vode, izrendate jabuke, dodate malo limunovog soka, to je uvek lepo zato što onda neće mnogo da potamne jabuke. Divno, odmah uključujemo. Tako je. Ja uvek na šesticu. I pri kraju ćeš, ako hoćeš da mi dodaš malo cimeta, da bi smo poboljšali ukus. Ja imam i predstavu koja se zove Cimet i vanila. Da mi dođete sve na predstavu. Da dođemo. Ide beli luk. Dobro. Uvek, dakle, uz crni ide beli, to je ono yin-yang. Dobro. To sam sad izmislila. Ovo se meni sada dosta. Ja ću sada da... Bukovače. Bukovače iseckam. Divna pečurka, zaista. Divna pečurka. Ovako ja to iseckam malo čak i na krupnije. Ja sam dodala stotinak grama mlevenog oraha i sada ću da dodam kokosovo brašno. Ukoliko je potrebno, možete naliti malo vode, ako da se lakše izblendira. Vidjet ćete, naravno, to je, procenit ćete sami. I sada, evo, to sve se sjedini, ide u blender i kad se jabuke iznistaju, ukoliko želite da vam to bude malo gušće, vi možete i dodati džem fix, na primer, ali zaista nema potrebe. Dovoljno je i ovako, vidjet ćete, bit će to, kada izađe iz frižidera, ovi mafini koji moraju malo i u frižideru da stoje, bit će to stvarno onako čvrsto i kompaktno. Vesna, sad moram da te pitam, stvarno je vreme, rekla si nam da se zdravo hraniš, to znamo, ali kako je zdravlje zaista? Prošli put kada si nam bila, pričali smo o diskus herniji. U diskus hernije nema veze sa zdravljem, to je mehanika. To je stanje. Šta to? Jel ima ovde neka koja nema neku diskus herniju? Pa nema, svako i nešto fali. Dinstamo bukovače, evo pri kraju smo.
Inače, paprike treba preliti vrelom kipućom vodom, suve paprike. Dobro, to smo ju radili. Da, i ja sam to pripremila malo ranije da ne bismo sad čekali. I onda mogu da se pune šta god hoćeš. Ne možeš baš kremom od vanile, ali nije još počelo. Nije, a? Ma jo, tako da. E sad je vreme da ja malo budem bučna, pošto moram ovo da sameljem. Ajde, ajde. I sad sam došla tu da se guram. Ajde, ajde. Nema veze, a? E, a za to vreme... Ajde ovako. Treba? Treba, tu ću ostavljam paprike. Pa neka. Ajde. E, sad će ovo malo da traje, ali nema veze. I ja bih rekla da je ovo samlevena. Perfetto. Eto ga. A i ovo skoro ukuvano, evo ga gotovo. Gotovo, smo stigli ovde već do... Ne, ovo je gotovo, dakle, potpuno, evo samo još malo geršlu dodamo. Dobro. Dakle, kažem... A geršla je u stvari ječam. To je ječam, ja sam mislila, evo, kažem, ja baš sad mislila sam ja da to samo konji jedu. Međutim, ne, stvarno je, odličnog je ukusa. E, sad ide moj omiljeni deo. Ajde. Začini, samo kad bih ja sad znao ko je svemirski brod, da nešto ne pogrešim. Šta radim s ovim? Kako se ovo otvara? E, tamo šareni biber ide. Šareni biber. Dakle, biber uvek ide. Vesna, nemoj da zaboraviš da mi staviš cimet u jabuke. Tamo posla i cimet i vanilu. Evo ga. Jao, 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 ho, ho, ho. Kako miriši. Ja mogu ovako samo kašiku da uzem i ništa mi ne treba. Jo, kako to? To može samo da se jede. Dodate orahe ili lešnike. Jao, jao, evo ga. Malo džem fiksa da bi se to... Ja bih ovo isključio. Da bi se taj fil za mafine stegao. Zaista ne morate, ali eto, kažem, to je jedan onako ovaj... prijateljski savjet. Jao, što je divno. Moja majka je inače uvek dinstala za pitu jabuke. Ne, bolje su sveže. Verujte. Da uopšte ne treba se dinstiti. I to kisele. Kisele, kisele. Ovako izgleda moja smesa. Divno. I sad na kraju opet dodam malo kokosa, jer sam stavila manje da bi se lakše izblendiralo. Propustila si da mi odgovoriš. Tamam posla, slučajno. Da li je sve u redu? Apsolutno je sve u redu, osim onog što nije. Ček samo da vidimo. Ja sam falična gde god pove, crvena paprika, obavezno crvena paprika. Može. Dakle, obavezno crvena paprika, to je lepo, pošto nećemo zapršku da pravimo, tamo posla. To bih ja kod kuće udarila jednu zapršku na masti. Dakle, ne, ovde smo samo zdravo se hranimo. Sad glumimo. Ma nije, spremam ja i ovo. A imam divnog nekog muža, ništa se ne žali. Jel da? Jede i ostatke od juče. Časna reč. Bože, kakav divan čovek. Sve, dakle, sad najvažniji dodatak. Orasi seckani. Orasi. Ja znaju, to su i naše bake to stavljale u posne sarme. Šta da vam kažem? E sad, stop. Kviz pitanja. Kolesterol? Katastrofa. Visok? Visok. Trigliceridi? Katastrofa. A zdravo se hraniš? Zdravo, ali to nema veze samo sa zdravom ishranom. Genetika je u pitanju. To je malo genetika i ne radi mi pankreas kako treba. Dakle, hormoni, cepam ja taj holesterol, trigliceride, sad čujem bolje. E, ajde da vidimo, sad ćemo mi da punimo ove naše paprike. Pritisak? Pritisak fantastičan. Dok ne puknem, onda je... To je... Pritisak fantastičan. Molim te, ne odustaj od zdrave hrane, sigurna sam da ona koristi. Nije da što odustaj, nego ja volim ovu zdravu hranu. Meni se jabuke hlade, otela sam ih, znaš. Da, mora malo da se prohlade. A ovo svakako ide u frižider barem pola sata kada ga napravite, da bi se dobro steglo i onda možete ovu korpicu bolje da stavite u korpicu. Bolje u korpicu, onda ne moramo da čekamo taj frižider. Je li tako? E sad, ovo je baš kao testo. Pritisnite kašikom, vidite koja je to konzistencija, vidiš, kao testo je. A jesi li imala nekad problem sa malokrvnošću? Znaš ono da imaš loše gvožđe, hemoglobin? Ne. Ma jok, to mi je bilo fantastično. Htela sam da ti kažem da nam sledi ta tema, da ostaneš sa nama, da slušaš. Baš će biti korisni savjet. Pa mogu ja da slušam tako. Ali sva sreća... I da delim dalje. I da delim, ja volim da delim savete, samo ne volim da ih primenjujem. Evo, ovako, pomalo ide jabuka. Ovo je kao neki fil zapravo od ozgo. Vi možete čak i crnu čokoladu, ako želite. Ovo će se vrlo lepo stegnuti u frižideru. I moji su kolači gotovi, idu u frižideru. Dokle si ti stigla? Pa samo da dopunim ovo. Ajde. I onda šta se radi? Nalije se vodom? Nalije se vodicom, poklopi se i krčka se. Efikasne smo bile, zaista. Bravo za nas. Sad predlažem dok mi završimo ovo, dok se prohlade mafine u frižideru i dok se malo paprike ukrčkaju. Znaš, ja bih voljela da saslušamo šta kaže nutricionista. Da prokomentariše i sve namirne. Ove naše recepte, ja oživa nisam, sad imam trem. Ne, sve će biti u redu, veruj mi. Nutricionista će da prokomentariše i namirnice i naša jela, da vidimo da smo negde možda i pogrešili. Slušamo stručnjaka. Ovako iskombinovane posne punjene paprike su svakako idealne za ručak.
možemo dodati i porciju salate i zaista možemo biti bezbedni i mirni u smislu da znamo da smo uneli nešto što je dobro za naše zdravlje. Osnovu negde čini geršla. Nama je to manje poznato, ali kada kažemo ječam, oljušten ječam, to nam više onako zvuči poznato. Međutim, ječam je jako bogat B vitaminima, vlaknima, nema veliki glikemijski indeks, što znači da je pogodan i za osobe koje imaju problem sa šećerom. Takođe, moram da kažem da je dobar i ukoliko postoji zatvor ili obstipacija. Dobra je namirnica, pravi taj bazni karakter u našem telu, znači pravi tu baznu zdravu sredinu. Bukovače su pečurke koje su zaista odlične u ovoj varijanti, idealno se kombinuju uz ječam. Takođe moram da kažem da su izvor beta-glukana, koji je jako bitan za naš imunni sistem, imaju malu kalorijsku vrednost, tako da velika količina može da se pojede, a neće nauditi liniji. Takođe moram da kažem da deluju protivupalno i neke studije govore da se u njima nalazi mala količina D vitamina. Sljedeći recept jesu mafini koji se ne peku. Opet imamo negde dodatu šargarepu koja je odličan izvor i dijetnih vlakana i štiti krvne sudove, odličan izvor beta karotena, štiti kožu. Suve smokve su ovde negde pre iskorišćene kao zamena za šećer, što je svakako dobar izbor. One su bogate kalcijumom, tako da osobe koje imaju problem sa osteoporozom slobodno mogu par suvih smokvi dnevno da konzumiraju. Daju baznu reakciju, što znači da prave tu baznu zdravu sredinu. Bogate su gvožđem, bakrom. Opet osobe koje imaju problem sa anemijom bi bilo poželjno da ih konzumiraju. Međutim, veoma su slatke, pa osobe koje imaju problem sa insulinskom rezistencijom i sa povišenim šećerom trebali bi da budu umereni. Ovako pripremljen mafin neće dovesti do naglog skoka šećera u krvi. Deluje zasitno, tako da jedna zdrava, užina i hranljiva koju bi svako od nas trebalo da primeni. Evo, Vesna se inhalira ovde, miriše paprike kako su. Dobre. Čuli ste nutricionistu, nadam se da su koristile informacije koje vam je dao u vezi sa namirnicama. Naša jela su gotovo spremna, ali tako, završeno sve. Paprike se inače koliko? 15-20 minuta krčkaju. Je li to dovoljno? Ja volim da bude malo duže, pa ih onda zapeče malo i u rerni. Pa udarim jednu zapršku kad ne marim baš mnogo za zdravlje. Ali inače 20 minuta je sasvim dovoljno, s obzirom da je geršla skuvana, da je ovo već uprženo sve, nema tu šta baš mnogo da se kuva. Ali neka. Neka se još malo. Još 5 minuta. Neka još malo jeste dok podsjetimo gledalce šta smo sve koristile ti ja za ova dva recepta, naša zdrava, jer smo možda u priči nešto zaboravile. Ajde, evo, sad će da nam se ispiše pa ćemo da vidimo šta su tačne mere. Kaže, punjene paprike. Koristili smo 10 suvih paprika, 150 grama geršle, to je oljušten ječam, 200 grama bukovača, 100 grama oraha, krupno iseckanih, glavica crnog luka, 2 čena belog luka, ništa bez luka u kuvanom jelu, ulje, biberi, so i naravno začini koje volite. A da vidimo šta kažu zdravi mafini. Za mafine koji se ne peku smo koristili 200 grama rendene šargarepe, 10 suvih smokava, 100 grama mlevenih oraha, 50 grama kokosovog brašna i aromu vanile. Fil koji ide od ozgo na kraju, naravno sve se ovo izblendira i onda se napune korpice. Preliva se filom koji je vrlo, vrlo jednostavan. Idu 3 rendene jabuke, cimet, limunov sok, malo vode, to se sve izdinsta. Može da se doda džem fiks i ne mora. I na kraju kada sve to ovako napravite, stavite na pola sata u frižider i desert gotov bez da ste uključili rernu. A sad ću ja, da, ja moram sad. Hoćeš, molim te, evo ga, malo sam ja. Ne, evo, ja ću da ga preuzmem. Dakle, ja ću da ga preuzmem, ohoho. Pa božanstveno je. Ja bih rekla da je lepo, a sigurna sam i ukusno. A ili da pojedem ili samo da ga gledam? Izvolite, prijatno. A vi gledajte, ja ću da jedem tako sugestivno kao da ste vi sami jeli. Sad će i oni, ništa nemoj da se plašiš. E, ali samo evo da pokažem. Ovako izgleda kad se izvadi iz korpice. Dakle, ovo je pravi mafin. Si zadovoljna? Izuzetno je.
zaista izuzetnog je ukusa. Sad ću ja da priđem da preuzmem tvoje zasluge pa da serviram papriku. Mogu? Ja ne mogu. Da, ona mora malo da se okladi da bi se ručkala. Stvarno, znate kako miriše. Evo, ne mogu. Samo polako da se ne raspadne. Neće. Evo je. Pogledajte kakva je. Stvarno može i sok od paradajza. Ko pravi domaći bez šećera, stvarno bi bilo dobro. Može i da prelije, što ti kažeš, i da zapeče. Evo je paprika. Vidite kako je divna. Bogata. Draga moja, prijatno. Mnogo ti hvala što si nam bila. Bilo mi je divno. Vidimo se ponovo da pravimo neki novi zdravi ručak. Može? Sljedeći put ja pravim kolače. Može, dogovorila smo se. Ove moje slavske bez šećera. Da, vreme je ručka. Prijatno, dragi gledaoci. Nadam se da ćete usvojiti naše predloge. Probajte. Uopšte nije teško, ne mora da bude ni skupo i vrlo, vrlo je ukusno.